Nikad nisam poštovao ljude koji se po cijel dan bave nekim drugim i koji samo pričaju po cijel dan, ogovaraju nekoga ili se bave nekim drugim stvarima koji se ne koncentrišu na svoj posao. Zato ga ni nemaju. Ne bave se svojim poslom, nego se bave, ne znam da li je to oko Sokolovo, da li sam ja limar, da li sam ja peder, da li sam ja narkodiler i tako dalje. Pa nisu oni džabe u situaciji u kojoj se nalaze. Nije se propalo džabe u životu. Pa oni ne nemaju ništa, se cijel život bave nekim Ostojom, nekim Vladimirom, nekim Jankom, nekim Markom. Njima su uvijek u fokusu drugi, nikad nisu oni u fokusu. Sedi, zatvori se u svoju kancelariju, napravi sopstvene rezultate. Kad napraviš sopstvene rezultate, onda izađi, pa ako misliš da trebaš komentariš druge. Ja, da kažem, tako razmišljam i jednostavno nikad neću se promijeniti da tako razmišljam.